Mnoga poznata književna dela poslužila su kao osnov baletskih ostvarenja, od kojih se neka ubrajaju u najvrednija dostignuća te umetnosti. Jedno od tih dela svakako jeste baletska predstava Romeo i Julija, koja će se nakon 5 godina pod dirigentskom palicom Mikice Jeftića ponovo odigrati u Srpskom narodnom pozorištu u čast 460-godišnjice Vilijama Šekspira. Šekspir i njegove tragedije su veoma, kako da kažem, sklone ka baletu, zato što balet može jako lepo da dočara njegove tragedije, tako da svaki put kad izlazimo sa nekim njegovim delom je, kako da kažem, veoma inspirativno, zato što možemo da eksperimentišemo ne samo pokretom, nego i izrazim licem. Za mene je stvarno uživanje uvek tražiti nove načine da isti lik tumačim, iako koreografija je tu i pokret je tu, uvek možemo da dodamo to što iskustvo nam je doneo ili šta taj moment i trenutak na sceni donese. Tako da u stvari se radujem da svaki put upoznajem svoj novi Merkucio. Lica na sceni uglavnom će biti poznata dosadašnjoj publici, jer se postava, kada je u pitanju ovo baletsko delo, nije menjala. Međutim, u ulozi Julije prvi put će nastupiti talentovana solistkinja Katarina Kljajić. Iskreno jedva čekam da se prikažem publici i da pokažem šta sam do sada radila. Želim da ih kroz svoje pokrete pokažem emociju i nadam se da će im se svideti moja izvedba. Veliki izazov, iskreno. Jako sam žela da odigram ovu ulogu i eto, moj san se ostvario posle mnogo godina i jako sam srećna zbog toga. Ljubitelji klasika će imati priliku da pogledaju ovo delo u sredu i u petak 5. i 7. juna, a ulaznice mogu kupiti na biletarnici Srpskog narodnog pozorišta, online putem sajta kao i putem mobilne aplikacije.